Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije U igri. Svakog petka na istom mestu govorimo o kragujevačkom sportu. Pored uspeha u fudbalu, odbojci, košarci, rukometu, kragujevački sportisti beleže dobre rezultate i u borilačkim sportovima. Jedan od njih je i kickboks, zato je sa nama večeras u studiju Radomir Radomirović, trener kickboks kluba Radnički. Dobroveče i dobrodošli ponovo u igru. Dobroveče, bolje te našao. Evo, kako rekoh na početku, i borilački sportovi su veoma zapaženi u našem gradu. Kickboks klub Radnički beleži dobre rezultate. Jedno takmičenje je evo pre par dana završeno. Reč je o svetskom kupu u Mađarskoj, pa eto da krenemo od te taze teme. Kako ste tamo prošli, jeste li zadovoljni i kakav je utisak? Pa, na početku samo da kažem da mi je drago da se nas svrstao sa ovim sportovima kao što su fudbal, košarka, vaterpolo, rukomet. Nama je izuzetna čast da budemo u društvu takvih sportova, ali istina je da smo u samom vrhu kickboksa i u vrhu kickboks scene u Srbiji kao klub, tako da mi je drago i da smo i godinama unazad u tom samom vrhu. Svetski kup u Mađarskoj je održan prošlog vikenda u sastavu reprezentacije. 45 reprezentativaca je putovalo i u tih 45 je bilo i naših dvoje iz kluba, Veljko Mitrović, Milica Popović, i bila je kragujevčanka Marta Vučić, koja je do skora bila član našeg kluba, ali je sad trenutno u Palminim Tigrovima iz Jagodine. Rezultati, mogu da kažem da sam zadovoljan, imali smo malo nesreće, da kažem. Milica Popović je izgubila u eliminacijama od takmičarke s Tajlanda. Prvi put smo radili sa Tajlanđanima u disciplini K1, koja je realno njihova disciplina, slična tajlanskom boksu, njihovom nacionalnom sportu, jel? I bukvalno smo izgubili meč u zadnjih desetak sekundi, tako da je Milica izgubila u eliminacijama, ali je Veljko osvojio bronzanu medalju. Za Veljko je to veliki uspjeh, zato što je Veljko ove godine prvi put na međunarodnoj sceni. Ovo mu je već druga medalja, od onog je srebro sa svetskog kupa, evropskog kupa iz Bugarske, iz Plovdiva. Veljko je na tom kupu izgubio od domaćeg takmičara, od predstavnika Bugarske, i od istog predstavnika je sada izgubio na svetskom kupu u finalu. Tako da, eto, tu se već, da kažem, kristališe neki vrh te kategorije. Veljko je tu, znači, u vrhu. Veljko se od prošle godine takmiči, da kažem, aktivno, i od 20-ak mečeva samo ima 3 poraza. Od ta 3, 2 su mu od istog takmičara iz Bugarske. To govorimo o uzrastu? Mlađi juniori, 15-16 godina. Veljko je prva godina u tom uzrastu, ima još jednu godinu. On je ove godine osvojio državnu u low kicku, državnu u K1. Na full kontaktu nije učestvovao jer je na predlog selektora da se odmori, da ne bi radio svako takmičenje. To takmičenje je bilo 7 dana posle tog evropskog kupa u Plovdivu, u Bugarskoj. Tako da smo ga tu izostavili, ali na svim domaćim takmičenjima beleži uspehe. Nije poražen. Prvi meč je izgubio ovde kod nas, kad smo pravili u Hali Park. To mu je bio prvi meč u karijeri. Izgubio od predstavnika iz Kosovske Mitrovice, ja mislim. Posle toga više nije meč u Srbiji nije izgubio, a imao ih je 20-ak. Tada je možda imao malu tremu, pa se onda oslobodio i krenuo. Pa da, sigurno, prvi meč. Ukoliko se ne varam, Veljko je jedan od najtalentovanijih boraca u poslednje vreme. Da kažem da je najtalentovaniji mladi borac. Ako u mlade borce ne računamo Đorđa Dimitrijevića, koji je prvak sveta, to ljudi koji prate znaju već. Đorđa je već prekaljeni takmičar, Lazar Vesković, pobednik svetskog kupa, Milica Popović, njih već ne računamo, te mlađe. Pre tog svetskog kupa u Mađarskoj imali ste još neka takmičenja, što u Srbiji, što u inostranstvu. Pa da, samo da dodam da je na svetskom kupu i predstavnica, znači Palminih Tigrova, inače naša kragujevčanka i član našeg kluba do skora, Marta Vučić, isto osvojila bronzanu medalju. Ona je izgubila, meni nejasno kako je izgubila, ali s obzirom da je radila sa predstavnicom Ukrajine, to već daje neke naznake, jer bukvalno su svi predstavnici Ukrajine na ovom takmičenju bili pomognuti od strane sudija. Nekako povlašćeni zbog situacije. Da, zbog situacije u njihovoj zemlji, pa mislim da se malo i preteruje sa tim.
Gledaju im kroz prste za neke stvari? Da, verovatno da nemaju sve uslove za treninge, pa onda malo sudije budu na njihovoj strani. Tako da je 5-6 naših reprezentativaca izgubilo nepravedno od tih takmičara iz Ukrajine. Rekao smo da ste imali i takmičenja pre ovog svetskog kupa. Da. Održana su sva državna prvenstva, sem kiklajta, i to za mlađe uzraste. Znači, imali smo uspeha, ne da mislim više nego uspeha, mogu da kažem slobodno. Prvo prvenstvo je bilo K1, disciplina u kickboksu. Znači, tu smo od 55 klubova zauzeli drugo mesto. Osvojili 4 zlatne, 3 srebrne, 1 bronzanu i u konkurenciji 55 klubova smo bili drugi u zemlji. Onda je došao na red full kontakt. Na moju odluku tu nisam hteo da izvodim ove najbolje. Tu smo krenuli sa mladim snagama, da imamo ko šta može. I na opšte zaprepašćenje cele te zajednice naše kickboks, izveli smo 25 takmičara. Što je bilo bukvalno ogroman broj. Sljedeći su imali 12-13, mi smo imali 25 takmičara, išli smo sa mladim snagama da imamo ko može, ko ne može, ko hoće, ko neće. I tako da smo u tih 25, znači nisu izašli ovi najiskusniji, ali opet tu smo imali uspeha, videli smo neke nove nade i imali smo Slobodanku Jovanović koja je proglašena za najbolju takmičarku u B klasi i osvojila zlatnu medalju u B klasi. Posle toga je opet došao na red low kick, tu smo se vratili opet da kažem, sa najjačom ekipom, mada nismo, standardna tri reprezentativca nisu mogla da idu, neki zbog povreda, neki zbog drugih stvari, ali tu smo isto postali uspeh, tako da smo bili u ukupnoj konkurenciji peti isto od 60 nešto klubova. A kakva je uopšte konkurencija? Vidim, ima dosta klubova u Srbiji koji se bore. Kakva je konkurencija kada ovako izađete, što kaže, na crtu? Pa konkurencija, opet kažem, zavisi od tih kategorija. U ovim super teškim kategorijama nema tu mnogo takmičara, jel? Ili u ovim malim, mnogo, da kažem, težinskim, znači 50 kila i 54, 57, tu bude malo. Ali, na primjer, u velikoj kategoriji je tu standardno 8 boraca, 8, 10, 12, 15, znači 3-4 meča do zlate medalje mora da se ima, što je strašno teško. Verovatno, 3-4 fudbalske utakmice nije isto što i 3-4 meča u kickboksu, jer svaki meč nosi svoju težinu, svoju povredu, svoj neki nedostatak i onda bude teško da se na tim turnirskim tipovima dođe do zlata, ali eto, uspevamo. Kada ste već pomenuli te povrede, kako ste prošli tokom ove sezone? Nije ih bilo, nadam se? Nije. Ljudi često to povezuju da je sport opasan i da su povrede nešto strašno česte, ali eto, mogu da se pohvalim da kod nas nema tih, čak teže povrede zabeleže ljudi koji se bave time, tom statistikom, da su teže povrede u drugim sportovima nego kod nas. Verovatno smo na to pripremljeni, pa onda se štitimo i onda se ne dešavaju tako teške povrede. Što se tiče konkurencije, pitao si, pa negde oko stotina klubova, 80 i nešto klubova je bilo na početku godine, sada ih već ima više. I u tim klubovima ima konkurencije, sve zavisi na koji način se radi u klubovima. S obzirom da postoje razlike u pristupu samom, u radu, u klubu, postoje klubovi koji se opredele za jednog, dva takmičara i ta dva takmičara će da maksimalno da im se posvete, da svo vreme koje imaju i svu energiju i sve financije koje imaju da usmere na ta dva takmičara da bi napravili jednog vrhunskog borca. Zapostave druge. Da, postoje takvi klubovi i dosta ih je, znači to je njihov način rada, prosto niti osuđujem, niti... Da, jednostavno takav im je plan. Da, takav im je plan da naprave jednog dobro takmičara i da ovi ostali ne dođu do svog izražaja. Kod nas to nije tako i to je neki moj put i neki moj pravac i to kod nas nikad neće biti tako sigurno, zato što mi želimo svima onima koji žele da se bave kickboksom i svima onima koji žele da budu u sportu i da se bave sportom, da pružimo jednake uslove i jednaka prava da oni izađu na takmičenje. Iako ja tačno znam ko će moći daleko, ko neće moći daleko, znači opet gledajući njih, to je neki naš put, taj put smo izabrali i prosto svi oni koji hoće da se takmiče kod nas dobiju šansu da se takmiče. Da, tako da smo ove godine preko 30 takmičara izveli na takmičenje.
Neko ko je uporan, on može i da uspe sad, ono, u početku možda i se i ne vidi, ali neko ko je uporan, ko trenira vredno, ko je posvećen tom sportu, da. Može. Nije, kickboks nije takav sport da vam treba možda i sreća neka, i menadžer, i ne znam šta još, kao fudbal ili neki drugi sportovi. U kickboksu vam treba upornost, istrajnost, motivacija, neka velika, i hrabrost. I to je jedno što možda vas spreči, jer ako neko prosto, ako se neko plaši tog borenja, onda tu teško da može da mu se pomogne. Da, znači mora da ima srce za to. Da, mora srce. Je li sezona završena? Kako uopšte funkcioniše? Jeste li pri kraju? Šta vas očekuje ovog leta? Sezona domaćih takmičenja je završena u smislu tih prvenstava koja su nas interesovala. Postoji jedno prvenstvo u Kiklajtu. Tu mi izlazimo na ta prvenstva, ali nešto posebno se ne spremamo za taj Kiklajt, jer te discipline nas nikad nisu nešto preterano interesovale. I postoji još, bit će još takmičenja na nivou Centralne Srbije, Saveza Centralne Srbije, gde ćemo da izađemo opet sa nekim novim dečacima i sa ovim koji su radili prve mečeve da probaju tu još neki put kako im to ide i koliko im to odgovara. Tako da je to što se tiče te sezone kao kluba. A što se tiče ovih drugih takmičenja, očekuju nas sad u drugom delu sezone, ona najvažnija, to je seniorsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo seniorsko je u Grčkoj, a svetsko juniorsko je isto u Budimpešti, gde je bio ovaj svetski kup. Tako da su to naša neka dva prvenstva na kojima ćemo se posvetiti u ovom drugom delu godine. Za juniorsko prvenstvo očekujemo poziv za Veljka. Znači, sa punim pravom očekujemo poziv za Veljka Mitrovića. Imamo tu poziv za Đoleta Dimitrijevića. On je imao nekih zdravstvenih problema pa se nije takmičio sada, ali se vraća sada u formu i sigurno će biti spreman za to svetsko. Očekujemo poziv za seniorku Milicu Popović. Tako da, to su nam neka sada naša interesovanja u narednom periodu, gde ćemo da se spremimo i da treniramo za ta prvenstva. Ovo prvenstvo je krajem avgusta za decu, za juniore, da kažem, pre škole, a prvenstvo za seniore je oktobra, novembra meseca. Dakle, vi podjednako radite i sa muškarcima i sa devojkama? Da. U klubu se radi, znači u klubu radimo u pet sekcija. Znači, prva sekcija i najvažnija, normalno, takmičari. Onda imamo jednu sekciju naprednih, da kažem, naprednih boraca, imamo sekciju početnika, imamo posebnu sekciju za decu i posebnu sekciju za žene. Tako da u tih pet grupa radimo, to smo napravili tako da nama najviše odgovara, da imamo posebnu grupu za one nove koji dođu i da sa njima se stoji, da se radi, da se ne mešaju sa onima koji su već duže tu u klubu, znači posebno za žene, posebno za decu. To smo napravili tako da možemo svima da izađemo u susret i eto, da opet po ko zna koji put da ponovim za sve one koji hoće da treniraju kickboks i koji bi hteli, ali ih nešto sprečava, ne znam ni sam šta je to. Verovatno to što čuju da eto tamo dođeš pa je to odmah sparing. I često mi pitaju da ako dođem da li je to odmah sparing. Znači, nema potrebe za tim razmišljenjima. Postoji posebna grupa za početnike, oni ko hoće da proba, ko hoće da se bavi kickboksom. Da pronađe sebe u tom sportu. Da pronađe sebe, znači dolazi u početnu grupu gde nema sparinga, nema ništa od tih tabu tema što pričaju da će neko da vas tuče, da će neko da vas bije i da će da sparingujete odmah, znači od toga nema ništa. Znači, bukvalno su svi dobrodošli u tu početnu grupu gde se prvo savladavaju te osnove i tehnike. To je praktično kao neka škola na samom početku, škola kickboksa. Da, baš tako, škola. Ona škola gde stojite sa trenerom jedan na jedan, učite one osnovne udarce dok ne budete sposobni da samostalno radite na džaku. Tek posle nekog određenog vremena pređete u naprednu grupu i to samo ako želite. I samo ako želite, izrazite želju, onda sparingujete. Znači, to je sparing predviđen za one koji žele da se bave kickboksom. Koji je uzrast otprilike najbolje za da neko počne da se bavi kickboksom? Pa mi to
praktikujem od 7. godine. Eto, da kažem, nije povezano direktno sa godinama. Kažem, opet osnovna škola od 7. godine pa najviše, ali ako je dete zrelo, da kažem, i sa 6 može da bude zrelo da stoji i da radi sa trenerom, a ne da ga jurimo po sali, pošto imamo samo jednog trenera, ne možemo da... Gubi pažnju. Da. Ako dete gubi pažnju, to onda, znači, u principu bitna je ta zrelost. Ali od 7 godina pa najviše, znači, imamo posebnu grupu za te najmlađe i to je ono osnovna škola od 7 do 15 godina. Koliko uopšte ima boraca, da tako kažem, u kickboks klubu? U kickboks klubu mogu da kažem, eto, sa tim novim borcima koje smo izveli na taj full kontakt, prvenstvo Srbije u full kontaktu, 30-ak boraca. 30-ak boraca, što je odlična stvar, što ih više ima, to je više sparinga, više različitih protivnika kad sparinguju jedni s drugima, mogu da promene, znači imamo više devojaka, pa one između sebe sparinguju, tako da, ali i sa dečacima, tako da to je dobra stvar što samog procesa treninga tiče. Stručni štab je dobar. Stručni štab smo ja, Željko Grčak, Nikola Mančić. Znači, mislim da je dovoljno reći samo imena. To su treneri Nikola Mančić, znači neko ko je na svetskom kupu u Budimpešti isto bio treći, imao više puta prvak države, 100 i nešto mečeva i što se tiče i boksa, i profi boksa, i kickboksa, i profi kickboksa, važne mečeve je radio. Tako da, jedno ogromno iskustvo kao trener. Željko Grčak isto. Željko Grčak je čak ove godine, prošle godine bio srebrni, ali ove godine mu je dodeljena zlatna medalja za prvaka Srbije, jer je utvrđeno da je prošlogodišnji osvajač koji ga je pobedio bio koristio nedozvoljena sredstva. Tako da je kažnjen i oduzeta mu je zlatna medalja, dodeljena je Željku Grčku, tako da je on, eto sad, i aktuelni prvak države u low kicku, 86 kategorija, i on je isto bio juniorski reprezentativac, imao masu takmičenja, masu uspeha, isto 100-tinak mečeva sigurno, znači, tako da to njihovo iskustvo mnogo znači i način na koji oni rade i sa decom i sa takmičenjima je odličan, ja sam prezadovoljan i mogu da kažem da su na zadnjem takmičenju i znači 100% mogli da me odmene u smislu da ne moram ja da sedim u uglu svakom takmičaru, nego kad imamo više takmičara, prvenstvo Srbije i na više ringova bude 2 ringa. Tako da kad imamo na oba ringa takmičara, oni me zamene i to u onom 100% kapacitetu, da kažem. Dakle, Radnički kickboks klub, Radnički u svakom pogledu napreduje, evo, jedino možda malo još i uslovi za trening da se poboljšaju. Da, napredujemo u smislu da je i Željko sada će uskoro da diplomira na školi za trenere. Nemac je na putu da sada da upiše istu školu za trenere, pošto će to biti preko Saveza neka povlašćena cena i to će da onda iskoristi tu mogućnost. Tako da ćemo imati tri trenera sa diplomom u klubu. To je, mislim, više nego u većini klubova u Srbiji, jel? A uslovi u klubu kao i uvek, znači mala je sala, nemamo ring, znači sve ovo uspevamo da uradimo bez ringa, znači bez onog osnovnog rekvizita koji nam treba. Sve ostalo sa salom je super, znači sala nam je u centru grada, znači u sali škole Vukaši Marković treniramo, škola nam uvek izađe u susret za sve što treba, prezadovoljni smo tamo u uslovima i slačionice i kupatila i parking i sve je super, sem sale, eto, nije njihova krivica, takva je sala napravljena tada pre ne znam koliko godina, 70 kvadrata i tu smo i dan danas. To kad pominjate bez ringa, to kao kad bi teniser trenirao, ne znam, na bazenu ili tako nešto. Pa ne znam, ili košarku, ali bez koša. Golo bez golova. Ali što da radimo, šta je tu, treniramo i drugi klubovi se snalaze, nismo mi jedini koji nemaju te uslove, pa nadam se da će da u budućnosti da dobijemo i te sale, neka sala je u planu za borilačke veštine, nadam se da će od toga da bude sve dobro. Ali opet, s druge strane, naravno, moram da se zahvalim Skupštini grada i Odeljenju za sport grada Kragujevca, jer finansijska njihova podrška ne nedostaje, oni nas podržavaju finansijski i mi smo zadovoljni u tom smislu i prezadovoljni, znači ne moramo da razmišljamo kao nekad kako ćemo za takmičenje, kako ćemo za benzin, kako ćemo za smeštaj, kako ćemo za kotizacije razne, tako da u tom smislu imamo punu podršku grada i Odeljenja za sport i Predraga Stevovića,
onog koji je zadužen za sport, taj deo je, da kažem, super, ali što se tiče sale, eto, to još čekamo neku salu koja će biti za nas predviđena, pa da... Biće valjda i to, pominje se sala za borilačke sportove i za odbojku, ako se ne varam, trebalo bi to da se napravi u velikom parku. Koliko je sad, kad već govorimo o novcu, koliko je uopšte kickboks skup sport za nekog ko se takmiči? Za nekog ko se takmiči, pa zavisi. Zavisi u kom klubu se takmiči. Tako mogu da kažem. Ali evo, za nekog ko počinje... U našem klubu to nije skupo. Znači, poziv za sve one koji žele da se bave sportom, a da ih to ne košta, kao što košta u masi drugih sportova. Znači, u kickboks klub kad dođete, znači, ono što vam treba su samo jedni bandažeri za ruke koji su tipa 1000 dinara, jer je to neka svoja oprema da se ne meša znoj sa drugima kad koristite rukavice. I kasnije, ako izrazite želju da se bavite ozbiljnije, onda vam treba guma za zub. Svu ostalu opremu koja je skupa, nije ni malo jeftina, znači jedna kaciga je 120 evra, a štitnici 60-70, rukavice 120 evra, znači svu tu ostalu opremu imamo u klubu. I opet kažem, zahvaljujući Skupštini grada i svih ovih godina unazad koje nas je podržavala, mi smo uspeli tu opremu da nabavimo. Bar sa tim nemate problema. Da, nemamo problema. Mogu da kažem da verovatno da smo jedan od najbolje opremljenih klubova u zemlji, jer kad dođu početnici i kad krenemo sa tim kombinacijama da radi među sebe, znači neće raditi s pocepanom opremom, ne znam, sa štapa i kanapa ili sa onim opremom od pre 100 godina, već sa novom opremom koju smo nabavili, i tako da onako kad ih skockam za trening budu baš opremljeni i nemaju potrebe ništa da kupuju, kažem, znači kod nas šorts, majica, onaj ko je navikao bos, on bos kao na karateu, znači nema te skupe opreme, bukvalno troškovi nula. Evo na kraju, pošto smo pri kraju emisije, da čisto sumiramo onako, da vas pitam, kakav je uopšte status kickboksa u svetu, u svetskom sportu? S vaše strane, eto, učestvovali ste na mnogim takmičenjima, privlačili pažnju, imali dosta takmičara, koliko je popularan? Takmičara je svuda mnogo, znači popularnost velika, ljudi prate, ljudi znaju o kickboksu, ali s druge strane, eto, nismo nešto od tog olimpijskog komiteta svetskog, međunarodnog, nismo nešto prepoznati smo kao sport, ušli smo u tu porodicu, ali nažalost... Ali to traje već godinama. Svi smo se nadali 2028. u Los Angelesu da će to da bude kako treba. Pariz je bio blizu, Pariz je ove godine. Da. Ali smo se nadali to 28. Ipak smo dobili negativne vesti da ni 28. nećemo biti na programu. S obzirom da je karate čekao preko 20 godina, možda i 30, ja ne znam. Ali znam da je preko 20 karate čekao, nadam se da mi nećemo toliko da čekamo, jer stvarno ljudi i sa ljudima koji se ne bave kickboksom, kad pričaš, znaju borce svetski poznate, prate Glory, prate te mečeve, prate naše momke koje rade te mečeve, znači popularan, mnogo popularniji od sportova, na primjer, koji su eto izabrani da 2028. budu prvi put na olimpijskim igrama, ne bi ni da ih pominjem, meni to bude smiješno stvarno. Šta oni biraju za olimpijadu, a šta ne izaberu. Šta neće da uvrste u te sportove olimpijske. Prosto, znači, način na koji kickboksom se bave naši mladi, devojke, dečaci, znači koliko truda, koliko rada, koliko želje, koliko na kraju je sport zahtevan, mislim da mu je mesto odavno bilo na olimpijadi. Rade, hvala vam što ste bili gost još jedne emisije u igri. Želim vam puno uspeha i na ličnom, ali i na klubskom planu u narednom periodu, i nadam se tamo negde na jesen da se ponovo vidimo sa nekim novim dobrim rezultatima. Hvala ti na pozivu i ja se nadam da će da biti dobrih rezultata, pa da se vidimo ponovo. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste večeras bili sa nama. Večerašnja emisija U igri bila je posvećena kragujevačkom kickboks klubu Radnički. Hvala vam što ste bili ponovo sa nama i ostanite i dalje uz program Televizije Kragujevac. Prijatno večer.